Dobro večer. Što bi rekli, što je džaba i Bogu je drago, je li tako? Mislim, što meni ne smeta, ja nisam rasista, ali od kad je postala crnac, počela je da me zove brate. Onda traže od tebe informacije koje bi najradije volao da zadržiš na sebe. Pa ti onda puštaju neke snimke, pokazuju ti neke fotografije, pokušavaju da te emotivno rastroje. I što onda ići u posetu rođacima? Zato što je to jedini način da ih sprečiš da dođu kod tebe. Ko nije radio novogodišnju predstavu za decu, taj ne zna šta je patnja. Mesec dana urlaš srećna nova godina, srećna nova godina, i onda 31. decembra u 10 zaspiš ko klada, iznužden jer si se mesec dana borio sa ledenom kraljicom. Da. Ako vas je ostavila žena, ne daj Bože ljubavnica, tu vam ne mogu pomoći. Ne, Ekrem Ljević, čovjek izgledao, pevao i govorio kao da je preživeo nuklearnu katastrofu. Da. Koliko sam ja shvatila, preduslov da učestvujete u takvoj emisiji je da nemate prednje zube. I šta sad to znači? Kao, joj, Bože, izvini, žurim, aj vidi mi za ono moje, znaš. Kako da imam što manje garderobe na sebi, a da me ne uhapse? Provozajte se istočnom Srbijom. Omiljeni psi čuvari u seoskim domaćinstvima su mahom gipsani beli lavovi. Jeste vi svesni da u ovoj zemlji nijedna zgrada nije napravljena od strane treznih ljudi? Evo recimo prednost pivopije. Prednost pivopije je što se taj muškarac ne pegla. Jel to se razvuče, znači koliko se razvuče. Dok se na evropskim dvorovima jelo prstima, na srpskom dvoru se jelo viduškom i nožem. Ne verujem da ste ovo znali, retko ko za to zna. Pa čak i u grupnjaku neko kaže, ej, znaš da, ja to ne radim. A ko je grupni seks? Pa eto, imam neka svoja pravila. Onda neko priđe, kao, mogu spustim čašu, zapalim cigaru. Normalno. Stojim sa dve čaše na sisa. Ljudi, on je bio Zoro, on je bio Desperado. A sad priča sa animiranim bakterijama na tanjiru, ko neka serijalna osoba. Stari se, Senaja. Kao neka avet iz bangladešanske mitologije koja se pojavljuje u duhu džinovske kobre, kao Snaja! Ne, za doživljaje za letovanje u Crnoj Gori ljudi kažu da se dugo pamte, to jest teško zabora. Srbin, mačo muškarac, uvek na plažu ide u teget fila papučama kupljenim na pijacu. Sad kad uđem, ako je voda hladna, jebat ću neko mater. Pa ovi, ovi iz Dubaja, ima se pojedu živu.